Da li je vlada napravila dovoljno za spas Uljanika? Ne, nikako, ništa. Šta je napravila? Po meni nije napravila ništa. Pa mislim da ne. Joj. Vjeriti da nije. Nije. To će se zatvoriti, nažalost. Ne. Nije dosta. Ne. A za sada nema ništa. Ne. Da li je vlada dovoljno napravila za spas Uljanika? Ne znam. Mislim podruga. Da nije. S kojoj linije? I ga fato abastanca? No. Niente. Ne ga fato niente. Vi imate domanda ti? A kako doživljavate činjenicu da naš, moj i vaš novac od poreza ide za Zagreb, a sad kad nam treba ništa? Pa to znaju ove ptice na grane, kamo neko drugi. Ajde, molim, to će tako biti, nema toga ništa. Uzalud nam to. Ne, o tome nema, stvarno, jadi bijedi. A nema ga nigdje, znači to se stavlja neku u džepu, to je baš bezobrazno. Oni ne shvaćaju da će dosta ljudi ostati znači, gladni, to i djeca isto od tih ljudi koje rade. Svi bi oni Istriju, a niko Istrijane i poduzeća u Istri. I sve sam vam rekao. A da li bi po vama taj novac sad trebao poslužiti da spasi naše bitno poduzeće? To je trebala vlada mnogo ranije napraviti jer je znala. Da, to vlada sve. Da li su radnici Uljanika zaslužili da im se pomogne budući da plaćamo? Ite kako da se zaslužili. Da, u svakom slučaju. Naravno da jeste. Pa normalno da, to valjda svako zna. Zašto ne? Jesu li to zaslužili ovoga Uljanikovci? Da. A što biste vi rekli? Ja mislim da da. Ja mislim da da. Da. Onda ko bi treba spasiti sada? Ja sam bio Uljanikovac. 30 godina sam tamo radio. Da li bi onda po vama vlada trebala sad spasiti Uljanik? Redno bi bilo. Koliko oni imaju namjere, ja mislim da ne. Ma šta ja? Ja mislim da bi trebali pomoći. Da se Uljanik spasi i da ljudi rade. Mislim da bi trebali uložiti jer previše su novaca uzeli. Normalno da bi bilo u redu. Da li vam se čini da bi sada bio pravi trenutak da Zagreb uleti za spas Uljanika? Yes, bi. Pa mislim da svi tu oskudjevaju. Ne znam ja kako bi to naglasila, ali da, mislim da to nije u redu. I šta bi onda poručili ministrima? Da pase šta rade. Počnite raditi svoj posao za ono što ste plaćeni. Šta bi poručio? Poručio bi znači, da se pomogne više tim ljudima koji su dali dosta toga znači, za Uljanik i da ta djeca ne ostane gladni od tih ljudi koje rade u Uljaniku. Pa da spase Uljanik, ali mi živimo od vas isto. Ili mi živimo, ako nema vas, nema ni tržnice, niti čega drugoga. Tako da, evo, šta bi drugo rekla, ne znam. Šta bite poručili premijeru i ministrima? Da se zauzmu stvarno za te ljude i za Uljanik. Da me barem slušaju, ali oni nemaju osjetljive uši za naše probleme. Izgubili su kompas. Ne znaju šta je kompas, ne znaju kako ljudi žive. Hvala lijepo. A šta mislite o činjenici? Da, se sve pokušava svaliti na IDS. Uvijek se mora naći Pedro koji mora visiti. Ne, sve sam ti reka. Volimo ver, s kojoj olivi ono? Otka se volimo ga ver. Že, mio fio že la guarda un generación que labora en cantier. ชอบเมืองนี้ผมชอบอาหารกับไอศกรีมแล้วก็ผู้คนในเมืองนี้น่ารัก